Vasja, reci mi, zašto ste vi baš danas ovde? Mi smo danas ovde da čistimo kej, jer smo tu prolazili i šetali i sad smo odlučili da ga čistimo. A ko baca to đubre, je li to bolje kad je ovako prljav kej ili je bolje kad je čist kej? Bolje kad je čist kej. I sada ste vi odlučili svojim drugarima, svojom učiteljicom, da date primer onima koji to prljaju. Da. A danas, koji je to danas dan? Danas je 5. jun. Dan zaštite? Dan zaštite životne prirode. Životne sredine, tako je. I vi na ovaj dan, eto, ovo lepo naše šetalište čistite? Da. Šta bi ti poručio svojim drugarima, a i onima starijim? Pa poručio bi da ne bacu smeće nasred puta, da bacu smeće. Tamo gde treba, u korpu za otpatke? Da.